Joj, šta je ovih papira? Ali ne moram ja to danas sve završiti, nema veze. Ima vremena. Za mjesec dana kad god završim. Gospodine predsjedniče, rec mala. Stigo vam je e-mail. Po toj nek uđe imam ja vremena. S kojom ja budalom radim? Ne možeš sebi naći ove dobre sekretarce, to danas ništa ne valja. Sve bi radila. Dosta sam ja ovo gledao, ajmo mi sad jednu finu pauzu napraviti. Radim već 15 minuta. Nešto kontam nije lako ni biti ovaj političar. Cijeli dan kancelariji, nemam šta raditi, nemam ništa. Ali hej, meni je bitno da pare kapaju. Evo čitam na internet, Amerikanci napravili spravu za glasanje. 10 minuta nakon glasanja zna se ko je pobjednik. Pun kasnije za vam barem 10 godina. Kod nas se na Balkanu zna 2 mjeseca unaprijed ko je pobjednik. Brže je sat vremena prošlo. Ojoj, ljudi moji. Odi ja polako kući, dosta za danas. Ovi papir nek čeka i sutra, ima vremena. Alo, ti stani. Što je bilo, što loš? Znaš ti šta je ovo? Ja se nadam pa da je skrivena kamera. Jako si smiješan, daj mi sve svoje pare. Znaš ti ko sam ja i ti mene pljačkaš? Ne znam ko si. Ja sam ti političar. Političar? Onda mi daj sve moje pare vam. Slušaj, nemoj me molim da pljačkati, ja i ti ćemo se dogovoriti. Ovako, dobit ćeš posao u državnoj firmi. Imaćeš 1000 eura plate, neš morat ništa raditi, znači ništa živo, može? Ma može, priste. Ode onda, vidimo se. Jo, galopovu, da lepo misli baš da će njem to sve ispuniti. Ali fino je ovako biti političar, zezaš narod, sviju sam ja zezao još, samo nisam mater svoj zeznao. Ali ima vremena, zezan će ja i nju.